Ljudi, baš su me gurde. Danas ću samo kazati da neću snimati par. Bija nisam isto nisam snimao. Zato što sam išao da kupim. Slušam Stulađe. Sve sam tu kupio. Tu sam sve kupio i onaj. Nadam se da će vam se svidjeti ovo par dana što ću snimati. Hvala vam što ste primili ovo da ja počnem opet snimati. Sad kad prvo da pozdravim Harsa Sarajkića, yo YouTube, to je Mubarak Pip. Biće u linku u deskripciji sve i